Dobar dan svima, drago mi je što se u ovim, da kažem, ružnim vremenima sada koje su na... imamo mogućnost da se družimo. Više bih voleo da smo u mogućnosti da imamo, da kažem, jedan sastanak, miti zajedno, ali zahvaljujem Odbojkaškom savezu koji nam je omogućio da ovim intervjuima ovim sviram. Tako da imajte strpljenja, jer ovo je isto za nas nešto novo. Sad dok ovo počnem da vam pričam, znate da je tema distribucija dizača u odnosu idealnog i pozitivnog servisa. Znači, ja ću probati da vam ispričam ne kako je to dobro, ili, nego već kako ja to vidim i kako to već duže vreme radim. Mislim da daje dobre rezultate, a Milan, kažem, popularni Buca će da vam to pokaže, taj prvi papir koji mi dajemo igračima, verovatno mnogi od vas isto to tako rade, koje dajemo, i pokušat ću da vam objasnim, da kažem, samo taj papir, nego i zašto to tako radi. Evo, kao što vidite sada, uzeli smo jednoga, te mislim da nije važno ko je nas to kako mi to prezentujemo našim igračima, pripremamo taktiku. Znači, počinjemo ovako. Poberem prije, kao što vidimo, znači pričamo o idealnom prijemu, poberem prijemu 2, u ovom slučaju dizač tu njuti, ne znam, diže to, ali kažem vam, šta on radi, to je uopšte nevažno. Ja hoću da vam objasnim zašto ovako studiramo i kako je, mislim, naša taktika. Znači, poberem prijemu 2, dizač radi to i to. Pomerim pijemu, u ovom slučaju diže lopte iza glave, poneka lopta u zonu 4. Pomerim pijemu 4, pomerim pijemu 4 na 3 metra, pijem X1, pucam podignu ga gore, i da dolazi pijemu 3 na 3 metra. Znači, to je nešto kad su ti prijemi i kad prijem nije idealan. Zatim dolazimo do situacije kad je na zakazan penal i distribucija lopti sa zakazanim penalom. Zakazana alma i distribucija lopti sa zakazanom almom. Ili, kako to kažemo, zakazano dignuto. Tako. Šta treba uzeti u obzir? Što je moguće veći broj utakmica, jer samo tako možemo da pričamo o nekom automatizmu ili ponavljanju. Druga stvar koja mora da se uzme u obzir je i ta da li je ekipa u kojoj radiš igra sa visokim ili niskim dizačem. Dizač prva ili druga linija, srednjak ima karakteristike da iskače drugi, srednjak ima karakteristike da čita više igru i automatski to može da promeni distribuciju, jer će prvočinički dizač prilagođavati tvojoj ekipi. U tom slučaju brojke statistike, i ako se sve to ne uzme u obzir, navedeni koji sam vam sad rekao, može da daju lažnu sliku te distribucije. I automatski, koje ovde možemo da je interesantno, zato što je urađeno na taj način koji smo vam rekli, pomerim prijemu 2, pomerim prijemu u drugu liniju, u ovom slučaju dizač nije dizao bojeru. Mislim, to automatski znači da druga linija, igramo pola mreže, pratim na jednu stvar, da ne bude komplikovan. Svo vreme pričam da je izuzetno važna komunikacija i da je važan taj trenerski jezik, taj ono što kažemo, da bi mogli da se razumemo, mi za vreme utakmice nemamo mogućnost da mnogo pričamo.
i da ovaj, nego kad kažemo pola mreže, znamo o čemu se radi. U ovoj slučaju Bojer, druga linija, pola mreže, znači igramo penal pipe 4. To nam daje mogućnost da sa kratkim formacijama imamo dobru taktiku protiv, u ovom slučaju, ekipe Francuske. Znači, da bi se izbegla protivnička te nejasnoće, da bi se izbegle, na ovaj način moramo da odgledamo i ekipe koje su slične našoj ekipi. Znači, kvalitet dizača, u stvari visina dizača, visok i nizak dizača. U pojedinim situacijama, zbog studiramo i stanje da bi imamo ispravne zaključke. Pa moramo po pozicijama i da vidimo da li se nešto ponavlja. Imamo, ne znam, 5-4, 5-3, 5-2, pa igra više prema napred. Ali sad kažem, to uopšte nije važno kao brojke, nego kao važno je, vam kažemo, znači da osim na pomeren prijem, to je dobar tehničar, da kažem, sve situacije pročitati, tako da smo se morali bazirati i na buciju lopti po pozicijama. U slučaju, kažem, da u određenim situacijama igra više prema napred ili igra više prema pozadi. Da naša taktika u odnosu na prijem servisa bazirala se na pozicije P1, P2, P3 i tako da. Najvažnije, kao što možemo da vidimo i ovde, pozicija dizaču 1 je uvek ta koja bude standard kod većine dizača. Zašto? Zato što imamo situacije da su korektori slabiji napadači iz... U tom slučaju, znači, rečeno, da kažem trenerskim jezikom, igramo pola mreže. Malo lopti dobija korektor u četvorci, naš srednjak treba da obrati pažnju, znači penal pipe iza glave. U ovom slučaju kod Donjutija penal iza glave i tek on pipe. To ne znači da lopta neće da bude u četiri, ali u tom slučaju smo već na treningu odradili situacije koje su bile, znači odbrana napada sa jednim blokom, tu dolazi do izražaja kvalitet pojedinca, što na blok, što u odbrani. Kada pričamo o distribuciji, vrlo letko, iz kore nikad ne možemo da kažemo to što sam vam rekao sada, da lopta nikad neće biti na jednoj strani. I onda automatski ponavljamo ovo, znači odbrana od jednog bloka, individualni kvalitet našeg srednjaka koji može da svojim kretanjem dođe do toga da izblokira i tu loptu. Nije bila isprovedena. Dešava se da kvalitetni dizači u početku utakmice imaju tu mogućnost da odigraju nešto drugačije nego što je, da kažem, planirano. U principu to urade na početku utakmice kad nije važno, kada ima slobodu, jer pritisak rezultata mu dozvoljava da odigra nešto i da iznenadi protivnika, znači da odigra možda neku loptu više u četiri ili neku više loptu u drugu liniju, ali kažem, to ne treba da uzmem u obzir, da kažem, zadatih zadataka, jer što
više odmiče i što dolazi od bojkaški žargon, težak rezultat, se svi vraćaju ono na staro i igraju onako kao što smo studirali, je ipak ovi podaci koje možete da vidite je iz više utakmica i pokazuju da kažem prave brojke. Ono što isto tako je važno, kao što vidimo ovde, ovo je distribucija 20 kontri. Znači još jedan način viđenja ove situacije. Poslednja i ne manje bitna stvar je i treba studirati dizač u odnosu na njegov položaj tela. U odnosu na mrežu. Da bude okrenut lećima mreži, u tom će igra mnogo više na kraću stranu i ja lično reskiram loptu na dužu stranu jer su neprecizni, mogu da se zbog vremena mogu da se stignu. Tako da to je jedan isto važan podatak koji mi daje za pravo da svojim igračima u toku taktike te stvari pokažem, da bih mogao da budem spreman da zaustavim protivničkog napadača, jer procenat i broj lopti je mnogo više na kraćoj strani nego na duži. Kako ovo funkcionisalo? U principu, vi morate i na treningu to da... Znači, sve ove stvari koje smo sad rekli ovako, da kažem i na brzinu, morate na treningu da odradite, jer nije dovoljno samo reći. Znači, igrači svi, pričamo za blokere u ovom slučaju i normalno za odbranu, moraju na treningu da ponove. Znači, lopte u dva, lop 3 metra, pomeren prijem u 4 na 3 metra. Znači, to su stvari koje uvek odradimo, jer izuzetno je važno da i dizač prvo ima lopte koje mu dolaze pod određenim uglom, a sa druge strane i pripremamo naše blokere akcije koje će se desiti iz igre. Tako da, ponedeljak, utorak su dani za ekipe koje ne igraju Evropu, su dani kad se radi na greškama, a već sreda, četvrtak, petak i ako se igra u treninzi gde se 6-6 pojavljuju ove situacije iz igre i mogućnost da što više pročitate protivničkog dizajna vašu ekipu za što bolju, mislim, taktiku. Tako da, gledajući ovako, izgleda malo komplikovano, ima toliko puno stvari, ali morate da verujete i vašem stručnom štabu. Kao što ste videli, ima i niste u stanju sve to da sami odradite, nego vaš stručni štab i vi, iz dana u dan u toku nedelje gledate sve ove stvari da budete spremni za određenu utakmicu. Ono što je izuzetno, po meni izuzetno važno, taj dizajn, način studiranja dizača. Tako da voleo bih da naše prvenstvo isto tako se vodi ovom vrstom taktike, jer sutra kad igraju prezentaciju da budu već na neki način pripremljeni za statistike i ovu vrstu sastanka, tako da ne bude neki iznenađenja, već radimo to studiozno i planski, jer samo tako mislim da možemo svi zajedno da idemo napred.
Tako da, ovo je bilo malo možda i brzo, jer, kažem, nije jednostavno pričati ispred svih vas, tako da sad možemo da budemo sa pitanjima i da napravimo ta tu kruglog stola gdje ćete da postavljate pitanja ili da iznesete svoje mišljenje u vezi ovoga, svega što smo do sad pričali. Dakle, evo, ko želi, neka napiše u poruci, nek se prijavi, pa ćemo da uključujem. Trening dizača po meni je takav da isto tako najavljanja imamo dizač u zavisnosti od lopte, tražimo od njega da ima da se postavlja kod te lopte pod 90 stepeni, da lopta blizu mreže bude u neutralnom položaju, da proba da bude, kažem, kad je bliže mreži, da bude neutralan položaj, da je zadnjem trenutku odigra to što je odlučio, a kad je lopta pomerena u zavisnosti gde se nalazi, voli da gleda na dužu stranu ako je prije pa na 3 metra, da bude okrenut prema 4, tako da vidi da li je srednjak pratio našeg srednjaka, jer ima mogućnost da odigra almu, i ako je pratio našeg srednjaka, znači brza lopta iza glave, ako je srednjak ostao, onda postoji mogućnost da diže na dužu stranu tu loptu, i tako da je srednjaku, mislim, teže da stigne loptu na dužu stranu. Kad je pomeren prvi, onda volim da igra preko ramena na kraću stranu, da bude znači veliki u toj situaciji. Ali, kažem, to je sad ovako samo rečima, a ne izuzetno teško, izuzetno pitati i objasniti. Znači, u principu, kad se diže na kraću stranu, te lopte mogu da budu preko ramena ili preko glave, a kad se diže na dužu stranu, po meni treba da bude okret leđima i, ili telom, grudima prema toj anteni. Koliko individualnih treninga ima se sa dizačima u toku nedelje? Pa u principu 2 treninga ja radim sa dizačima i normalno svaki put pre popodnevnog treninga dolazi 20 minuta ranije i onda odradimo koševe i na preciznosti da li radim brze lopte ili radimo, ako smo prepodne radili na idealan prijem lopti, onda popodne radimo dizanje iz dubine polja.
Tako da u principu dizač, osim ta dva specifična trening prepodne, popodne mu je trening ono, uvek baziran na početku treninga, dok da dizači uvek rade na jednoj polovini mreže sa koševima. Da vidim. Samo trenutak da Almir Ruganovac, koliko utakmica treba da obradimo da bi se stekli realno uvid u to što radi dizač. A uglavnom to je od 8 do... Rekao, izuzetno je važno da kod tih utakmica koje da li je protivnički dizač igrao protiv niskog dizača, da li je ovaj, kvalitet bloka korektora dobar, jer opet pričali iz nekog višnjeg iskustva, imajući situaciju gdje imamo dva Kubanca, Heizera i Hernandeza, tu je Heizero kao dizač je bio mnogo bolji bloker od Hernandeza, tako da ovaj, njegov funkcija lopti je bila mnogo veća kad je korektor nego kad je bio dizač prva linija. Znači, ako sam dao ono ranije, više se diže na dizača, onda to, da kažem, ne važi, jer u ovom, zbog kvaliteta blokera, to nije samo kod Keizera, Rajdela u pitanju, nego ako vidimo i Trentino sa Gianellijem, koji je najbolji bloker ekipe, ima sasvim drugačiju distribuciju, igraju mnogo više na Kovačevića i na da su prva linija nego što igraju na Gianellija kad je prva linija. Neke stvari na koje mora da obratimo pažnju. Samo da vidim. Da li insistirajući iz pomeranog prijema kod hitru 6-6 i kroz deal. Trener ubacuje loptu sa strane. Ja probam da uradim znači ova. Pošto uvek imamo 14 igrača na treningu, znači dvojica srednjaka su uvek isto. Uvek kad radim 6-6, znači ta njaka serviraju i u tom slučaju, u zavisnosti od prijema, se krećemo. A kad imamo ubačene lopte od trenera, jedna, druga, treća, svi od ritma i kakav kvalitet kažem, treninga hoćemo da imamo, u zavisnosti od tražimo, znači ja tražim od igrača loptu u 2, da pomere loptu u 4 i da pomere loptu na 3 metra. U tom slučaju, znači jedna i druga strana isto tako radi petanje srednjaka, kad je lopta pomerena u 2, tražim da ostaju na sredini, kad je lopta pomerena prema 4, da se pomeraju sa loptom. Bez obzira da li na trening dizač diže na kraću stranu ili dizač diže na dužu stranu, tražim od njih da se pomeraju, pa onda u zadnjem trenutku, ako mu normalno da stignu, ako ne, onda dolazi do izražaja ono što rekao malo pre, znači da je jedan u tim situacijama. Znači kad je pomeren prijem prema 2, ako je korektor druga, da naša pozicija 4 pomaže srednjaku i u tom slučaju verovati otvorena paralela, onda dajemo priliku našem liberu da odigra, da kažem, da svoj kvalitet u tom trenutku pokaže i da je otvorena paralela. Bogdan Sretenović, koliko po kvalitetima prijema? Normalno da broj lopti zavisi od toga idemo na što veći broj
Znači, ako smo u mogućnosti na prepodnevnom treningu da odradimo, ono što je meni isto izuzetno važno je to, znači u slučajevima kad je pomeren prijem, ako u slučaju imamo idealan prijem, onda automatski trenuje i tu drugu loptu gde će dizanja da se napravi dva traka i da se digne ta druga lopta. U slučaju uspjuje da kažem trening koji radim je takav da u sat vremena po broju lopti odradi, znači negde oko 6 setova i automatski to dovodi do toga da neko plansko pravljenje i tempiranje forme u danas je teško raditi jer se očekuju od nas rezultati, ali ako igrači ovim vrstom treninga imaju mogućnost da imaju stalno 6 setova, 5 setova, zavisi od toga da se bliži kraj nedelje. I utakmica je da kažem utakmice, normalno da se onda intenzitet obim se smanjuje, a intenzitet ostaje, tako da kad igrač je naviku na ovu vrstu treninga, onda ono, nema potrebe tempirati formu, nego si naviko tvog igrača da uvek treba. Tako da je to neko moje viđenje. Maja Boričić, da li je srednji bloker uvek na sredini pa pomaže na i tempu iza ili nekad strogo prati srednjaka protivničke ekipe? Da li je srednji bloker? Pa ono što sam rekao malo pre, po meni osnovno je mora da napravim po meni korak u odnosu na to, jer ako samo u trenutku disanja pokušava da pipne tu loptu, pričamo o muškoj odbojci, onda dolazi, onda mislim da smo u problemu. Kao što sam rekao, ako je prijem prema 2, ostaje u sredini. Ako je prijem prema 4, on prati tu loptu. Kad je zakazana alma, on napravi prema toj almi. Znači i dalje je daleko korak od alme. Ali uvek imamo, ako je korektor u pitanju ili četvorka, ti su tu, oni moraju da pomognu svom u tim situacijama. Znači, malo pomeranje prema desno je uvek zastupljeno kod srednjaka koje je trenira. Normalno sad, mislim, ono, u muškoj odbojci kad imate srednjaka od 2.17 ili 2.15, on je u stanju korakom stigne tu loptu i normalno kod njega druga taktika i drugi način treninga je kod takvih igrača. Ali univerzalno gledano, uvek je kretanje ili u levu toga što je zakazao protivnički igrač. Radivo je rada. Kakav je stav u uticaju antropoloških karakteristika, odnosno golfovog statusa, motoričke sposobnosti na kvalitet tehničara i koliko to utiče na vaš izbor u klubovima i selekcijama koje vodite i trenirate? Pa, profesor, šta da ti kažem? Imajući u vidu da kažem, ti kao stručno lice, ovo postavljaš pitanje, ja gledam to ovako drugačije. Uvijek sam voleo da imam dva različita distanca mogućnosti. Znači, prosto rečeno, da imam visokog i niskog distanca.
u smislu kada dođe do izmene ili svega toga, da može promeni ritam. Što se tiče visok dizač, znači lopte bliže mreži, može da skida mnogo brže. Znači, a dizač u situacijama kad je slabiji prijem, znači onda niži dizač dolazi do izražaja na nogama i možemo te lopte, da kažem, diže ili disuje. Biranja jača, ste vi to naveli, ne znam da li uvek moguće. U principu, kvalitete dizača nego fizičke predispozicije dizača. Pitanje za profesora specifične vežbe u teretani za dizača. Ono što kažem, profesor Radaković može da se uključi u diskusiju, jer ovo je pitanje za njega od Saveta Stefanovića. Tu sam, dobar dan svima, veliko poštovanje selektoru pre svega, onda svima, sjajna ideja, drago mi je da učestvujem u ovome. Nisam imao namjeru da se na ovaj način uključujem, da postavim Bobi pitanje na koje znam da ću dobiti jedan aplikativni odgovor. Nije Sedare Vojvoda, nego je prosto tako. Hvala Bogu na više nego praktičnom odgovoru. A odgovor na ovo pitanje upravo se bazira i počiva na selekcionisanju tih ili selekcioniranju tih igrača i naravno moje skromno iskustvo u radu sa datim igračima prema antropološkim karakteristikama, odnosno prema onim aspektima morfofunkcionalnih, ajde kažem, sposobnosti funkcionalnih i motoričkih, na kojima počiva ono što hoćemo razvijati ili korigovati. Tako da bi te vežbe zavisili tekako toga i kad je, recimo, Jovović u pitanju, Vuca vrlo dobro zna da smo mi tu imali niz nekih vežbi koje smo primjenjivali. Pre svega kako bismo ubrzali njegovu reakciju, prvi, drugi korak, način postavljanja, njegov tricep ture. Evo ovo što je dole, Vuca je napisao da si napravio celokupan program za dizače i on će biti svima zajedno sa video materijalom. Pa eto samo, znači, ovako brzinski, ajde da se tako izrazim, radili smo na, recimo, eksplozivnosti, odnosno brzinsko-reaktivnim sposobnostima potkovnice, odnosno podlaktice, praktično smo, daj da kažem, taj reaktivni SAQ, speed agility quickness faktor, negde specifično pokušavali da obradimo. To je dalo određene rezultate, ne po mom skromnom mišljenju, nego mišljenju kompetentnih ljudi kad je odlika u pitanju. Svakako je na kritici i mi smo nešto preduzeli. Voleo bih da čujem mišljenje kada dođe moje vreme, a sada ne bih uzimao uvaženom selektoru. Hvala Boba puno na ovom pisanom odgovoru. Svima još jednom veliki pozdrav, Bog nek vas čuva i hvala na ovom pametnom pitanju. Svako dobro svima. Voleo bih da bude još više pitanja, jer kažem, ovde smo ja sam malo onako to izdekao, jer nemajući mogućnost da vam pokažem i da to praktično malo mi je lako sigurno ovako kažem pričati i ovo prezentacija. U svakom slučaju je mi važno da obratite pažnju na sve te detalje. Nažalost, ali daje stvarno dobre rezultate. Znači, da obratite pažnju, osim što gledate da li je prijem u 4, u 2, na 3 metra bliže mreži, izuzetno je važno da gledate da li su na drugoj strani kvalitet bloka, jer to može mnogo da utiče i na distribuciju. Kao što sam vam rekao, ako igrate sa niskim dizačem, će biti takva da će onda da se igra mnogo više, da se zove penal i da se otvara na dužu stranu lopta.
da se zove, ako je slabiji ili primač, mislim što ja radim često, ako je dizač, korektor druga linija, a protivnička četvorka pomaže drugu liniju, znači zbog fizičkih predispozicija u stanju da to odradi dobro, i onda je znači stalno otvorena paralela, tako da se moja taktika opira i na tome. Znači zovem namjerno prijem u dva, zovem penal, a ne almu, i protivnik pomaže i meni je na pola bloka korektor uvek mnogo bolje napada na kraćoj strani nego kad je lopta dignuta sa duže strane. Tako da su to neki detalji koji opet kažem, mogu da donesu dobre rezultate i realno donose dobre rezultate. Kažem, ali opet iziskuje puno vremena i puno truda da se vidi. Jer mnogo puta se kaže, pa dobro, kako se zove, ko je ovo, zašto se radi. Ne pravi razliku ova statistika ovde sada na tome da li da budete bolji trener ili neće. To je samo jedan put ka usavršavanju, jer razliku prave male stvari. Razliku prave ta prava taktika u datom trenutku da donese taj najvažniji poen i pravi razliku, pravi i ti detalji koje sam probao, da kažem, recitacijom, da vam u stanju da vidite da li je na pomeren prijem distribucija dizača je, da kažem, podjednaka, onda mora da se znači na drugu stranu moramo da gledamo distribuciju dizača po pozicijama, kada gledamo kvalitet napada protivničkih protivnika. U ovom slučaju pričali smo o Francuskoj, Boyer, sjajan napadač, fenomenalan, ali kao što smo videli na onoj utakmici u polufinalu, pa izuzetno veliki problem na napad visoke lopte, tako da glavni napadači su im bili njihove četvorke i automatski smo zaustavili te četvorke, sutak je bio povoljan i odličan po nas. Detalj koje jedan trener za vreme svog ovog studiranja mora da obrati pažnju i da ih primeni u datom trenutku. Što je najvažnije, jer sve ovo, ako se statistički, onda mislim da nego je izuzetno važno da se logika da prevlada logika, jer puno puta iz razgovora s određenim predsjednicima, znate, danas predsjednici statistički, ne znam, ovaj igrač ima ovoliko ili ovaj ima ovako, a nažalost, ako se gleda samo papir, je crno i belo, a znam dobro da iza toga ima milijan stvari koje su sakrivene i mi kao trener Jova Caković. Samo da vidim Jova Caković. Prezentuje svoj jedan mikrociklus kutki do sljedeće utakmice svih 10 ili neki trening manji. Teme koje radi i kako jutarnje treninge sprovodi, kako pravi grupe za jutarnje treninge. Pa u principu,
jedno komplikovano pitanje i ovo. Iz razloga, mislim, ono, slobodno možeš da se uključiš tako da bi bio ono, i ja i ti. Šta mogu da ti kažem? Znači, grupa su takve da u principu ovo je nešto može da bude nešto to je, šta je cilj i koliko vremena ima u jutarnjim treningima zbog, mislim ti si u drugačijoj situaciji od mene, ali kažem ti zbog godišta igrača i zbog da kažem, potrošenosti tih igrača. Da što manje koristim na jutarnjim utakmicama za vreme treninga, popodne i veliki broj lopti. U principu koristim i kad radim seriju prije, to je drugi. Oni rade seriju prije, set više. Popodne ili na početku treninga u zavisnosti koliko smo kvalitetno imali fazu bloka na utakmici, znači zavisnosti od toga ono, dolaze na taj trening, pa onda koristimo stolove i određene druge za trening bloka. A ono, prepodne je uglavnom bazirano na primačima, liberima i dizačima treninga. Znači, to su neke grupe, njih podelim tako, jer znači, to ove godine sada u Jastrževskom igrali smo sreda, subota, stalno i kažem, malo je mogućnost neki, za neki dobar rodni trening, nego se uglavnom dešavalo, znači da jedna ekipa radi a druga ekipa da radi prijem servisa servisa. Koriste se mašine, koriste, ili normalno liberi rade i odbranu gde koristim i stolove i normalno i pilates loptu zbog nekog kretanja blokauta koji na treningu ne znam koliko puta se desi ta situacija, ako u toj situaciji igrač ne reaguje jedan put od dve lopte koje je mu igrano po prstima, znači i već je samo 50% odradio, a sa pilates loptom mogu da odradim tu vrstu treninga, znači gde on stoji u poziciji i umesto da skače i trči sa tom loptom, to mogu da odradim mislim, najmanje ono, 15 puta pa da promenim, tako da ima i tu vrstu, to je ustav kretanja koja mu je koja se dešava. Ništa. Da vidim da li sam svima odgovorio. Ništa, mislim, ovo mi se mnogo više sviđa nego ono na početku iz razloga što mogu da kažem neko svoje viđenje svega, ali kažem, opet mi bi bilo drago da ono pitate, jer nije jednostavno ovako crn ekran, pa da kažem priča. Evo i predsednik Gajić nam se priključio, možda i on želi da prokomentariše nešto. Gajo? Da li? Mislim da smo ga izgubili, ali ne. Molim.
kažemo ovo iskreno da težimo onaj prvi deo, onako mi se malo nije nešto dopao, jer su to neke stvari koje je, da kažem, mnogo lakše razumeti i mnogo je lepše kad postoji video prezentacija. Zato slobodno da pitate, da možda objasnimo malo bolje od ovoga što bilo ovako sam na suvo. Znači, slobodno možete da pitate ako vam nije bilo jasno, jer kad imate video prezentaciju, onda kad vam pokažemo određeni broj lopti koji je jedan dizač digao u toj situaciji i zašto smo se odlučili za tu vrstu studiranja hača, ne samo po pozicijama, onda je to mnogo zanimljivije. Ovako smo i pokazali vam sliku, papir i i ono, ispričali u principu. Ali u svakom slučaju, kažem, slobodno pitate, jer kao što ste, mislim, ono videli, rezultati su izuzetno povoljni i bez obzira na kvalitet ekipe koju imate, pravu taktiku, rezultat može da bude izuzetno dobar. Normalno, da bi se ovo radilo, mora, opet ponavljam, da imate ljude od poverenja pored vas, da sutra kad vam daju ovu podatke i kad sa njima to sve proverite, znači znate da je to dobro i da oni gledaju odbojku isto kao vi, da kažem, istim očima. Bobo, da li se čujemo, Bobo? Da. Čuju me svi. Hoću sve da vas pozdravim koji ste uzeli učešće u ovom današnjem, da kažem, webinaru, seminaru. Hvala tebi, hvala Milanu i nadam se da će prerasti ovo u tradiciju. Mislim da je vrlo, vrlo koristan tehnički način komunikacije, pogotovo i ti, Terza, kad ste u inostranstvu, pa sa domaćim trenerima, prvoligaškim, možete praktično na mesečnom, nedeljnom nivou da održavate komunikaciju. Ja sam se, nažalost, kasnije uključio, što sam sa Grcima imao nešto slično, to što ćeš ti u utorak da radiš, Bobo, i ne znam da li je bila priča onome što smo nas dvojica pričali. Šta je to što ti kao selektor vidiš da treba treneri da rade, a da bi njihovi igrači mogli da ispune jednog dana da uđu kod tebe u 24, 18 ili 14 ili u postavu? Koje su to tehničko-taktičke, psihološke, motoričke, morfološke performanse koje su potrebne i na čemu oni treba da rade? I određene smernice i pomoć i od tebe i od svih članova tvog stručnog štaba u kom pravcu da rade i koliko je otprilike vremena potrebno na određenim stvarima što se tiče i tehnike i taktike i psihologije i motoričkih stvari. Mislim, meni to izgleda veoma, veoma važna stvar u komunikaciji selektora, ne samo seniorskih selektora, nego i juniorskog, kadetskog i pionirskog selektora ka trenerima koji rade kod nas u Srbiji na terenu. Pozdrav za sve, pa nastavite, slobodno nastavite sa pitanjem. Hvala Gajo. Mislim, ono, pitanja koje je naš predsjednik postavio su izuzetno zanimljiva i ono što sam mogao da dođem zaključka sa radom ovim inostranstvu, mislim da što se tiče muške odbojke, druge zemlje fizički naprednije od nas. Kvalitet odigravanja prstima, čekićem, kvalitet napada naših igrača ne zaostaje u odnosu na druge, ne zaostaje ništa, ali mislim da te fizičke predispozicije i fizičke performanse naročito u posljednje vreme, tako da
po meni, naročito u mlađim kategorijama, mora da se puno baziramo, ne samo prvo, nego mora da se baziramo, jer kažem, nekako izgledamo kao da stasavamo kasnije. Ono što možda imamo malo bolje nego drugi je to što zbog finansijskih stari igrači pokušavaju da odu u inostranstvo i mlađi igrači dobijaju šansu ranije, ali šansa kada se dobije automatski, ja mislim da je jedan korak, jedan ili dva koraka napravljeno preuranje. Tako da se preskoče neke osnovne baze treninga, jer prelazimo u tu neku seniorsku konkurenciju i gde je posle toga počinje da bude važan rezultat, a da ne bude važan taj tehnički i fizički napredak igrača. Znači, ostaje rad na fizičku, a onda i vreme treninga, jer mi imamo problem, naši trenizi traju sat i po vremena, pričam za mislim ne super ligu, ali kažem ovo drugo, dakle i na neki način je i baza dolaska u veće klubove uvek bilo, mislim. I Vojvodina je ta koja dovodila na igrače, ali gledano generalno, znači u manjim sredinama. Tako da te sredine su i dalje po meni u nekom trenutku bazirane su mnogo manje na fizički rad. I dolazi do toga da kad smo preskočili dva koraka, već sam došao u seniorsku reprezentaciju, jer nema se dovoljno kvalitetnih igrača, nego sam na svoj talenat došao u seniorsku ekipu, automatski sam izgubio nešto. Škorić, stavio pitanje, da li misliš da je bolje distribucija dignutnih loptama po zonama gde se nalazi dizač ili po kvalitetu prijema. Ono što mogu da kažem na ovo pitanje, mislim da u današnjoj odbojci, znači ako ne uspemo da pomerimo dizača, znači ako dizač je taj koji stalno ima loptu, da kažem, idealno i pozitivno, znači po meni normalno taktika, ali puno puta dolazi individualni kvalitet u tim trenucima. Znači na idealan protivnički idealan prijem dolazi i ja uvek napravim tako da verujem u određenog igrača. U ovom slučaju, na primer, Nemanja Petrić je taj koji mi je uvek bio dobar bloker, koji da je u stanju da zaustavi protivničkog jedan na jedan, a onda dam zadatak srednjaku, znači da ide na drugu stranu, ako je na idealan prijem, znači da blokira penal i četiri ili almu i četiri, tako da u toj situaciji kad je sve idealno sa druge strane, moja taktika se tim pojedinim situacijama normalno bazira na normalno da se radi mnogo toga i na servisu, da se protivnički dizač odalji od mreže, i kad se odalji od mreže onda možemo da vidimo možda i poločaj tela, možemo da vidimo ono što sam ti rekao, Bojer slabije napada visoku lopticu, napadači u četiri,
i tako dalje i tako dalje. Znači, ovaj, puno, puno drugo, znači, zavisi od sa u ekipi uvek mora da imaš igrače koji rade sa zadatkom i igrače koji moraš da daš slobodu, slobodu da, da riskiraju i da, da ovaj, da kažem, idu uvek na taj jak servis. Tako da, tako da ovaj, u današnje vreme bez servisa ne može da se igra moderna odbojka i vidimo da, ovaj, da puno puta, puno puta i mnogo dobre ekipe u pojedinim trenutim je samo sve bazirano na servisu, to je način i taktika prošle godine Sir Safet i Poruđe koja je bila sjajna igrače i taj element im je bio najjači, ali u pojedinim trenucima kad je zakazao taj element, mislim da igre na idela, na prijem i na, ovaj, na odbranu od jednog ili dvojnog bloka. To je nešto, mislim, opet kažem, ako nije nešto ovaj, jasno, slobodno uključite mikrofon i pitajte, jer ono da ba, ako samo porukom pročitam, pa možda i ne shvatim dobro ili je protumačim drugačije. Ako neko zaista hoće to malo da popriča i... ...i sa Bobom i da možda slobodno se vidi. Što se kaže, odmutirajte mi. Hvala puno. Kad je odbrana, kad lopta ostaje u pet, diže je, ili libero, i u koju zonu. Pa, ovako. Prva stvar, mislim, ono što sam igram sa visokim dizačem, on je sporiji na nogama i tu loptu neće moći baš dobro da digne. Znači, u tom slučaju je mnogo bolje da libero diše tu loptu koja dolazi u zonu 5. Sad, gledamo ovako, procentualno, kad je lopta iz dubine i kad je u drugoj liniji, korektori procenat napada njihov nije zadovoljavajući. Tako da, prednosti od toga koga imate za korektor, lopta bude dignuta u prvu liniju u kontranapadu, znači te visoke lopte da budu dignute u prvu liniju, ali opet kažem, imajući Tića, ne znam, Grosera i sve to, to su i koji imaju kvalitet da i takvu loptu napadaju dobro i to su igrači koji moraju da kažem, važnim trenucima preuzmu odgovornost i prostu lopte. Ali gledano generalno, visoku loptu u pet diže libero i diže je u prvu liniju. Ako je korektor u prvoj liniji, onda diže korektoru, ili ako je korektor druga linija, onda više volim da se diže u četiri. Toga zbog mogućnosti možda da se skuva, da se odigre neki blokaut, znači više igrati sa igračima koji su napred nego pozadi. To je bilo. Bi bilo, mislim, odgovor na pitanje i
mislim da sam dao konkretan, što se tiče ovoga, konkretan odgovor. Za sada je to. Evo da se nadožuje na Senino pitanje, ko diže iz one pet kad je libero van? Pa da budem, mislim, da budem jasan, po meni, kad god može loptu da stigne dizač, mora da digne dizač loptu. Formalizing koji sprovodite da vežbate uvek i da ako lopta dolazi kod srednjaka koji se u tom trenutku nalazi u odbrani u tom jednom trenutku, stvari dva puta kad dva srednjaka serviraju pa ostaju u odbrani, onda ako dolazi a už ne stignu da ne stigne loptu dizač, onda po meni šestica je da kažem, tehnički najjači igrač na terenu i on mora da proba da digne loptu. Znači, šestica. Sa druge strane, opet je ono, to su neke situacije koje dozvoljavaju, ako je lopta odigrana brzo, nema mogućnosti niko da reaguje ko se nalazi u poziciji pred dižalom. Evo sad, Šakić mi je postao jedno pitanje, jer mi to u reprezentaciji radimo. Pozdrav Bobo, odbrana dizača u zonu 6. Malo o tome nešto i obrzavanju igre kad ne diže dizač. Pa, ovako, mi smo na treninzima i u principu radimo, ako je lagana lopta, većina ljudi, većina trenera traži da drugu loptu diže libero. Tako. I zato se daje ta lopta negde u sredinu terena da bi dizač digao loptu. Sad imamo kvalitetnih libera kao što su bili, kao što je sad Gabrenik, ono, bukvalno diže jedan ili drugi kraj. Znači, brzo loptu na jedan ili drugi kraj. Ali u većini slučajeva ta lopta jako je prebačena, znači sa tendencijom da izbaci dizača iz... Znači, ta lopta u principu je viša i tehnički blok napravi dvojni ili čak trojni blok. U tom slučaju ja volim da se ta lopta ubacuje, znači kad je prebačena, volim da se ubacuje u šest. Onda pozicija šest primač da napadne tu loptu prvu ili u skoku da digne na jednu ili na drugu stranu. Znači, automatski ubrzavamo igru i ne dajemo protivničkom bloku da formira dobar blok. Mislim da je veliko iznenađenje, mislim, nisam, sad ja to nešto izmislio, ali vidimo da to radi i puno puta na što na pet, ali smo i kod nas videli da i Uroš Kovačević, i Jović, i Petrić imaju te kvalitete da mogu da ići stvar treninga, na treningu baš sa onom pilate s loptom, puno smo puta to odbija lopte, gde se lopta odbija i gde ne može da odigra niko drugu loptu, nego on tu loptu na neki način i diže je, znači odmah u šest, a šestica u zavisnosti od toga da li je napada ili diže na jednu ili na drugu stranu. Janović, koliko vremena treningu većuješ napadu, a koliko odbrani? Vidi, ono što sam rekao, ja u principu prvi deo treninga mi je uvek
tim, ako sam napravio plan rada 6 na 6 i ovaj igračima da kažem, predstavim to kako ćemo igrati sledeću utakmicu, znači ovaj rad odbrana napad podno se svodi na to, znači ako smo jedna ekipa ili kažemo prva šestorka je radila u trenutku napad, znači to je odrađeno ako što je prijem servisa dva puta od igrača ili tri igrač koji u polju prvi servira, pa onda imamo dva srednjaka koji serviraju, to su tri lopte i onda kažemo još tri lopte da ubacimo u poziciji trener. Znači prva je u dva, druga je to je napada jedna strana dok se druga strana brani. Tako dva puta odradimo, to je već 12 lopti gde igrači napadaju, mislim najmanje 12 lopti, automatski posle toga ništa ne menjamo, ne samo ovaj, promenimo stranu gde servira druga strana koja je u ovom trenutku bila u odbrani, sad prelazi u napad. Znači automatski, ako odradili 12, 18, 24 napada sa jedne strane, isto toliko odradimo i 24 napada odradimo sa druge strane. Automatski ili napada, kažem, trudim se jednako baš iz razloga da mi niko na treningu ne bude zapostavljen, jer u tom slučaju kad se ovakav način treninga radi nema potrebe za onim da te iznenadi neki igrač za vreme utakmice, jer si ti toliko puta ponovio sa njime određene akcije da ti već znaš ono njegove mogućnosti i ovaj njegov kvalitet. Opet kažem, ovaj, Marko, ako nešto nije bilo ono jasno kako što si ti mislim zamislio pitanje, slobodno uključi mikrofon i ovaj ono probaću da budem ono što jednostavnije, ili ako te ja nisam dobro razumeo da ti odgovorim bolje. Ne znam da li ima još pitanja. Imaš još dva, čini mi se, od Dragana Đorđevića i Bučevac. Evo, sad ovaj, krenut ćemo, ima još. Ovaj, koliko je bitan ovaj, psihološki pristup svakom igraču na treningu, a pogotovo na utakmici? Pa mislim da je to ovaj, osnovna stvar. Trener bez obzira ovaj, sa kojom ekipom igra, on mora da nađe pravi pristup prema svim igračima. I da onaj, da kažem, koji nije u šestorci, da mu priđe, da ga pita kako si, šta biš, jer ta vrsta ljudskosti dovodi do toga da nema... Znači, u svakoj ekipi će uvek biti nezadovoljni. Znači to na jednom nivou gde su neki opet sad se vraćam na neko lično iskustvo i kažem ove godine sam imao četiri primača, od toga se jedan povredio, Francuz Linel bio je već povređen od evropskog prvenstva i ovaj, imao sa kažem tim listom koji nije mogao da bude. Druga dvojica i jedan Poljak Depovski su bili istog kvaliteta, ali sam se ja u određenim trenucima tako da sam video kod ovog drugog dečaka da igrača da je nezadovoljan, ali tim nekim ljudskim pristupom i tim nekim razgovorima sam mu dao do znanja i posle normalno ovaj, u utakmicama sam mu dao do znanja da ja verujem od njega
i ovaj, da načinom treninga mu dajem do znanja da je on važan. Jer ovaj način treninga koji sam malo pre rekao, nema povlašćenih. Mislim, ja mogu da u određenom trenutku neke lopte ponovim sa nekim igračima i sve to, ali bukvalno je, ako na treningu Atanasijević otpuca 40 lopti, toliko otpuca i ovaj Luburić ili u tom trenutku, ili Vučićević, ili ovaj, ako ti možda će Lazar Ćirović ili Kujundžić da otpucaju 30 lopti, jer Dizač neće možda da mu digne u nekoj situaciji 33 lopte, nego će u ukupnom treningu da mu digne 29. U principu je taj način rada dovodi do toga da su svi igrači maksimalno zastupljeni na treningu, a onda normalno je moje da biram i da ovaj, da odlučim ko će da igra, jer sam ipak ja taj najodgovorniji za rezultat. Dragan Đorđević kaže na timeout ili na, ili, na set ili meč lopti kažeš šta da se odigra Dizaču ili kom. Pa mislim da, da u određenim, u određenim trenucima da. Ali kažem ti, to ne radim tako što ovaj, samo verujem u mog Dizača, jer kad igraš, kad opet ti kažem, zavisi od situacije do situacije. Ako je mali Dizač na mreži, znači ta lopta mora da je u četiri i ovaj, ta igrač mora da uzme odgovornost i da prođe. Kažemo ono što sam rekao malo pre, visoka lopta, trojno, Ilić mora da dobije loptu Atanasijević da preuzme odgovornost, igrač po kvalitetu koji mora da... A kažem Dizaču gde da digne, ali zbog toga i toga i toga, a ne samo na osnovu na, kažem, nekog osjećaja da se to uradi. Balša, Radulović, čao. Balša, evo sad, zanima vaše mišljenje o kretnji slobodnog puta i da li mislite da treba da ide ispod bloka ili da se izvlači i radi odbranu u liniji? Naravno, ovaj, mislim da slobodni bloker, znači ako se opredelio za opciju i iskočio je na penal, mora da bude taj koji će da ide ispod bloka i da pokupi kuvanu loptu. A što normalno ako je igrač ne napada kraću dijagonalu. Ako mi znamo da je njegov napad jedan na jedan kraća dijagonala, normalno da prvo bloker mora da zaustavi tu loptu, a da riskira loptu na drugu stranu. Šta je cilj svih blokera? Da ne dozvolimo da igrači pucaju najjači napad. Znači, ako je lopta blizu mreže, ja automatski više ne blokiram je dijagonalu paralelu. Ne, ja blokiram loptu. I tražim da on pobegne od mene, da li dijagonalu ili paralelu, automatski taj napad najjači i postoji mogućnost da se odbrani lopta. Tako da je ovaj pomeni konkretno ispod bloka na jedan u stvari blok mora da ide i na jednu i na drugu stranu mora da ide slobodni blok. Jer mislim da bi bilo utopija reći ovome jedinici da uđe ispod bloka jedan na jedan. Tako da ovaj, to je
to je bilo poslednje pitanje. Koksen. Ima ili... Ako je to, mogli bismo to malo i... Jer ja ne vidim. Evo. Aha. Hvala profesore Nešiću, veliki pozdrav. Veliki pozdrav. Isto. Milane, tebi neću da odgovorim na ovo pitanje i nemoj da li postavljaš glupo pitanje. Ne mislim na tebe, nego mislim na Budicu. Stvari sa svojim ilgazom konkretno, a ne da ide na deboku. Milane. Kažem, uvek na ovim seminarima, na ovim seminarima na kojima sam ja normalno učestvovaću i ovdje, mislim da se puno puta ide okolo. Zato slobodno, ovo je mogućnost da pričamo konkretno o određenim stvarima, jer kao što sam rekao, nema potrebe da se nešto krije, jer bukvalno stvarno detalji prave razliku. Danas odemo na internet da vidimo određene vežbe, to je važno. Niste u stanju uvek tu vežbu koju vidite, ili kad ćete da gledate trening ili sve to, vi je vidite svojim očima. Znači, i sutra kad je primenjujete, vi je primenjujete kako ste to vi shvatili. Zato je komunikacija i, mislim, u ovom trenutku imate, mislim, stvarno, sam ovde za sve te neke razgovore, jer ne kažem da treba da radite kao ja. Nego trebate da razmenite mišljenje sa u ovom trenutku trenerom koji ima više od 12 godina internacionalnog rada, i sutra ćete razgovarati sa jednim velikim Zoranom Tezićem, koji ne treba da pričamo šta je sve u radu u odbojci i za našu odbojku. Tako da su ovo, kažem vam, nažalost, mnogo je bolje uz jedan video i ovako samo na suvo razgovarati i kažem objašnjavati. Evo imamo Paja, je tu, već dizač blokira uz ovo, Pajo, u slučaju da veliki broj lopti ide u zonu, igra se naročito na onih dizača, onda je normalno da se u zadnjem trenutku, ako je korektor duga linija, da se promeni i da se blokira, da dizač blokira iz četiri, a bolji bloker, u ovom slučaju pozicija četiri, ide u dva i pokušava da zaustavi napad njihove četvorke. A u kontri normalno se prilagođavamo situaciji. Ako smo u stanju zbog načina lopte da se vratimo u startnu poziciju, vraćamo se, ako ne, onda se prilagođavamo situaciji
i po meni u toj situaciji kontru trebamo da dižemo. Kažem, u ovom slučaju ne u dva, nego u jedan ovome, u korektoru. Jer sigurno korektor je tu sad u ovoj situaciji najbolji napadač. Ako imamo brzu loptu, onda je normalno da svako svoje kontra dobra, svako može da se vrati u svoju poziciju i da odigramo standardne kombinacije. Tako da je... To su neke i taktičke koje stvari. Evo sad nadovezuju se da li treba korektor da ide da brani zonu 5 u slučaju da je dogovoreno pre poena da dizač blokira u 4. Isto interesantno zapažanje i interesantna taktika. Ponekad se to dešavalo, ali opet kažem, ono što sam rekao za poziciju 1 kad smo razgovarali, zašto je pozicija 1 ta koja treba da se obrati pažnja i u većini slučajeva igra se na pola mreže, zato što je korektor slabiji napadač iz četvorke. Pa ako je korektor slabiji napadač iz četvorke, onda ja mislim da tek iz 5 Po meni je to jedna specifična situacija, ono što kažeš, primač u zoni 2, a korektor iz 1, to je situacija gde po meni onda korektor treba da dobije loptu, ali isto tako, ako pričamo o našoj reprezentaciji, u tom slučaju Uroš Kovačević ide u 2 i on je levak, sigurno da Uroš Kovačević dobija tu loptu u 2. Znači, izbacimo jednoga, znamo da naš napad formira dvojni ili trojni blok, ali onda dolazi do izražaja njegov individualni kvalitet za napad protiv ono dvojnog ili trojnog bloka. Ali kad je u svakom slučaju, ne volim baš toliko te... Jer sam ubeđen da određenim igračima ono, kad imamo takvu ekipu, vi znate svi dobro da imate primače koji su dobri četvorki iz dvojke slabije napade. Znači, ako bi ovu trenutku bi promenili, dobili bi nešto na bloku, ali bi onda izgubili nešto u kontranapadu, po meni onda bolje da korektor napada iz 1, pa makar ta dvojka morala da se povuče iz igre, ali to se isto tako dešava ako, napravimo izmenu dizača, zamenimo sa korektorom na bloku u prvoj liniji i onda automatski mora da se odlučite za jednog napadača. Je li tako? Pa ako je ovaj tek ušao u tom trenutku korektora koji igra celu utakmicu, po meni onda bolje da drugu loptu, da tu loptu koju dignu, da dignu ovome u drugu liniju, znači da napada taj korektor, a ne igrač koji je tek ušao. Znači, u ovoj situaciji koja je specifična, jednoga žrtvujemo na bloku, ali on ne učestvuje u napadu, ako je ta lopta visoka i ne može da se izvuče, dignuta. A sa druge strane, ako je sve normalno, onda se vraćamo u standardnu poziciju. Arsenije Protić, da li radite analize određenih treninga zajedno sa igračima? Da, u pojedinim trenucima radimo analize, ali opet, sad ću ja tebi da postavim jedno pitanje. Da li misliš da kad se igraju dve utakmice ili tri utakmice, nedelja, sreda, nedelja, imaš mogućnost analiziranje i treninga gde moraš već da pripremaš ove utakmice i bukvalno nemaš vremena. To je interesantno u trenucima kad se radi priprema,
u smislu kad si na treninzima priprava, pa ti se nešto ne sviđa i igrač pravi određene greške i nije dovoljno samo da mi kažeš, nego tražiš od tvojeg statističara da određene stvari izvuče to i da napravi neku vrstu videa za te igrače. Mi se ne krećemo u bloku, ostavljamo samu rupu. Mislim, to su neki detalji koje sigurno moraš vizualno da predočiš igraču, a ne samo rečima. Znači, u trenucima kad to možeš da uradiš, to je odlična stvar. Poštovanje, gospodine. Vi ste mu prvo. Da li se vidimo, da li se čujemo? Tu si, čujemo se. Milane, ima još neki pitanja? Evo, ajde još da pružimo priliku, možda, Mira Musulin, pitanje. Milana, kako si? Kodra Bobo, kada ti kao trener obrađuješ statistiku i kada je prezentuješ igračima? Ćao Bobo, samo da se pozdravim. Kada i statistiku obrađuje celu nedelju, onda znači od počinjemo to da radimo, prvo scout i počinju to da rade i daju mi određene papire, znači već u sredu. Onda ja automatski na osnovu toga pripremam moje treninge. Ali, gledano generalno ja treninge, mislim pripremam zadnja tri dana, a pre toga je gledam to što kroz trening prođem sve mogućnosti sve vrste lopti postoje, tako da vežbam ove moje igrače u principu na jedan opšti trening, a onda zadnja dva ili tri dana u nedelji radimo na tome kako bi protivnik mogao da igra protiv nas. Znači onda se baziram na nekoj taktici koju ću da primenim. Ali kažem, puno puta mislim da je i pogrešno da se ceo trening bazira na to kako igra protivnička ekipa, jer bih automatski limitirao moju ekipu, jer ja ipak nikada ne radim prva šestorka, druga šestorka, u tom smislu da jedni samo rade određene stvari, a drugi da učestvuju kao protivnici. To nije moj način rada. Znači, pokušavam da rad prvi sat vremena treninga da upacim neke stvari mogu da budu kao metoda rada u smislu blok odbrana, dizanje i tako to. Znači, što se tiče prezentacije statistike, konkretno dva dana ili tri dana od toga pre utakmice pokazuju. Znači, način je studiranja protivnika dan pred utakmicu, gledamo napad i servis. Znači, to volim da ne isključujem igrače, ne gledamo svi zajedno. Puno trenera koji sa pravim razlogom primači i liberi samo gledaju taj. Imamo puno trenera kao što je Poljak, prvak sveta, Vital Heinen, koji, na primer, distribuciju dizača gleda samo sa srednjacima. Mislim, sad možemo o tome da razgovaramo 100 puta, ja se ne slažem sa time, jer ne učestvuje samo srednjak na bloku, nego učestvuju i svi igrači osim libera, tako.
Znači, automatski, ako ovaj, samo srednjaci znaju našu taktiku, kako ću moći da ja se prilagođavam tome? Evo, opet imamo Senu, komunikaciji srednji blok, dizač, kontranapad, zove ili određuje ko od njih dvojice, ili analizom već je odlučeno šta će da se igrati. U situacijama na idealan prijem, to je komunikacija je ta, ja mislim da kod mene je u principu dizač ili se dogovori ranije zavisnosti kako izvuko srednjak pa zove penal na duži albu i tako to. A čim je poveren prijem, da kažem, čim je poveren kontra, poverena, znači nije idealna, i mislim isto tako na prijem, tražimo od igrača, znači da beže izača, jer kad je lopta na 3 metra često se zatvorimo i onda nemamo mogućnost da dobro napademo, znači tražimo od srednjaka da ide jedan ono dupli produženi ili da beži na albu. To je neko viđenje i opet kažem, ako imaš priliku Seno da pogledaš neke utakmice, vidjet ćeš da taj zakaže penal ili je ta lopta, bukvalno 10 lopti, 8 nisu dobro realizovane. Pa ako gledamo tih 10 lopti, 8 nisu dobro realizovane, normalno da 80% je bolje da zaustavim druge igrače, a razmišljam o samo te dve lopte koje je njihov srednjak stavio na par. Znači, moje viđenje je moj srednjak u kontri, ako nije idealna kontra, mora da beži od dizača. Dizanje rasejanih kontri u rasejanih lopti u kontri, visoke i niske. Sve zavisi od kvaliteta toga igrača koji diže, ali sam siguran da igra mora da se ubrza, normalno sve ima svoj, ali igra mora da se ubrza i tako da u današnje vreme kvalitet dizača je takav da znači dignuta maks na jedan, na drugi kraj ne dozvoljava da se spoji trojni blok, tako da lopta mora da bude brza. I jer kažem, te lopte, a da ne pričamo lopta koja je na 4 metra i to koja se igra, znači dozvoljavamo protivniku da spoji trojni blok i automatski kvalitet napada protivnog bloka nije toliko dobar i normalno stavlja nas u veliki problem. Znači, ubrzanje igre mora da bude maksimalno, naročito ako to diže dizač, ali kao što smo rekli i ranije, kvalitet libera i kvalitet ovih primača je dobra, tako da posle toga normalno i na utakmici mora da dođe do toga da se maksimalno ubrza igra. Evo sad ovako. Koliko visoka video sastanka pravite se u pripremu za utakmicu, da li ti daje podatak u pisanju. A ono kao što si video, ovaj prvi papir, igrači dobijaju tri papira. To je distribucija igrača, kontra posle 20, kretanje blokera i ko kako igrača, to je na prvom papiru. Na drugom papiru je pravci napada i normalno tu su pravimo sve igrače da ne bi bili slučajno iznenađeni, ali kad se radi vide, to je prvi papir koji dobijaju igrači. Drugi papir je znači pravci i kažem opet stavimo na papir
a posle toga u zavisnosti koliko igra i normalno da ne bi opterećivao igračima, mislim više koliko će njih da prikaže napadača da bi zapamtili. I treći papir je ovaj pravci servisa. Znači to tri papira, u principu dva sastanka se rade, jedan pred utakmicu, znači posle treninga, da li je pre podnevni, ako je popodnevni, i na dan utakmice, jutarnji trening, posle jutarnjeg treninga ili pre jutarnjeg treninga, u zavisnosti u koje vreme treniraš. Znači to su dva treninga i u pojedinim situacijama kad igraš tri puta nedeljno, to je previše, ali dolaziš do jedne situacije psihološke, jer ako slučajno se desi da na primjer, kog protivnika samo jednom studiraš, da probaš sve te stvari, minimalizuješ i prestaviš igračima, onda u glavama igrača problem, pravci napada, dolazi u igračima problem da je možda ta utakmica laka. Samo jedan sastanak radimo, ali u principu sa ovim drugima smo radili dva. Zato da naša liga i ovo, ono, ja mislim da uvek treba da se to razloži i da se rade dva sastanka. Trener ima mnogo više informacija nego što su ova tri papira. Samo treba da bude taj koji će da od ove šta će da kaže i ko dugo da bude sastanak. Meni je drugi sastanak 12 minuta, to je distanča, ali kažem, to je tak iz razloga jer sam ja vidio 2-3 dana pre toga radio već sa igračima o tome kako se ponaša protivnički dizač i samo sam im ovo ponovio da bi imali ono sveža informacija pred utakmicu. Da. Hvala. Još neko? Poslednja prilika, ajde, ko će da postavi poslednje pitanje? Mikrociklus u toku priprema od slobodnog do dana. Šta radi na kad igra dan za dana? Pa da se razumemo, vidi, mikrociklus je teško da se igra dan za danom. Znači tu uzimite milijardu komponenti, koliko je igrač igrao, pa ako pričamo o repetitivnom ili turnirskom sistemu, igrali smo 5 setova, normalno da je ekipa šestorka, sedmorka koja je igrala tih 5 setova, sutrašnji trening ne može da odradi 100%, ali zato se baziraš na igračima koji nisu igrali da bi bili koliko toliko uri. Ovo pitanje sada je, kažem, ja sam jedino ako Buca nešto može da pošalje neki mikrociklus, jer kažem, ovde kod mene ja mnogo papira nemam, jer sam, kao što znate, u karantinu od 28. Bobo, u tvojom sistemu, ko zove bez... Evo, dobro pitanje. Imao sam, da kažem, raspravu i toga vas u Jastriševskom. Jer kod jednog trenera je bilo da bloker dođe, pa onda raširi ruke i kažem kao bez. Sad, po meni, ja volim da to pozicija 6 i libero su ti koji određuju da će da se igra sa blokom. Ako niko ne zove, blok mora da
i da zaštiti teren. U zavisnosti da li je lopta normalna u lopti koja je daleko od mreže. Ali u današnje vreme naši igrači kao što su Leon, Grosser, Kljuka, da ih ne nabrajamo, ima i stvarno puno, u zavisnosti da loptu i na 5 metra ili 4 metra, tako se mi poen na kvalitaciji od Juan Torene koji je loptu sa 5 metara otpucao bez bloka i napravio poen, mislim to je samo jedan, ima ih puno situacija. Znači po meni ako odbrana ne zove bez blok mora, Estica i Libero su ti koji moraju da komanduju ovu, skače se na blok. Jer opet dođe i odluči da ne skoči na bloku, ne znam da li sam ja ustao, jer sam ja taj direktno koji treba da bude u kontaktu sa loptom. Znači, u principu, kod mene je to dobro funkcionisalo kad je Francuz Linel bio u situaciji u odbrani, jer je on stvarno fantastičan igrač u odbrani, već kad je From bio u odbrani, onda igrači nisu mnogo verovali toj situaciji i onda je dolazio ovaj. Ali u principu, ako se postoji, ja kažem, neka naredba ili već taktika da srednjak mora da skoči na blok, bez poziva iz polja, znači formira se blok. I pa ovde pričamo o značima, ali dobro. Taktika u prijemu float servis 5 u 5 u odnosu na prijem float servisa 5 i 1 položaj. Opet su to neke stvari koje ovako ne mogu da vam objasniti. Po meni, kad servira float servis 5, puno puta stojimo otvoreni. Inači, lopta koja nam ide na levu stranu, mi je otvoramo i okrenem sam prema autu i tako da ta lopta, mislim, izač ili taj koji je diže, može samo da digne na jednu stranu. Po meni, kad se servira jedan iz pet u pet, treba da budem okren od grudima prema njemu. I ako primim lošije servis, znači ta lopta ostaje u šest i izač ima igrač koji diže tu loptu, ima mogućnost da digne ili u četiri ili u dva. To su već dve mogućnosti. Znači, automatski nije tek tako lako formira dobar blok. Ako ja stojim pa otvorim prema loptu, jer onaj beži ta lopta od mene, ili sam mnogo mi predstavlja problem. Po meni, treba da stojim u svojoj zoni i da napadnem loptu umjesto da lopta kažem da je Mirjana, i ti si čorava, vidim. Dobro, godina proizvodnje, cešan. Ne čuješ se, Miro. Odmutiraj se. Hvala ti. Kaži, kao i svi treneri. Da, uključila sam sad. Uključi mikrofon. Kao i svi treneri, slabije vidim statistiku pa moram na oči. Ovo imaš ovo uključiti. Neću. Nažalost. Nikako, a? Za vas, ali pričamo već dva sata. Ja samo pričam. Bravo, Bobo. Zaista je bilo lepo. Zoran Gajić. Protiv kojih si igrao imaju problema kojim lopta dolazi sa glave, to jest iz pet
Da, to, o tome smo ono razgovarali, distribucija, studiranje protivničkog dizača kad mu dolazi lopta iz jedan. Znači, a onda idemo u detalje, Gajo, pa ono, razgovaramo, znači obratimo pažnju na situaciju, ne samo što je iz servis iz 5 u 1, nego i dizač ulazi iz 4, ali tako? Znači, to predstavlja jedan problem. Znači, sigurno da ima razlike u distribuciji kod mnogih dizača. Prilike da igram sa dizačima koji taj vrstu prijema servisa otvaraju mnogo prema napred, znači igraju prema napred, penal, pipe i 4, a sa druge strane, ovi što su malo brži na nogama, oni su ti koji možda igraju i na tu kraću stranu, znači više iza glave. Ali no to da kad opet gledano procentualno, 70% igrača diže kad im je iz 5 u 1. Jesi se umorio, Bobo? Slušajte, u ovih mesec dana izolacije, koliko je bilo u Poljskoj i sad ovde, stvarno priča ovoliko nisakim. Baš mi je drago što ste mi dali priliku da razgovaram, mislim, ono, o odbojci. Mislim da razgovaram, u stvari da pričam, pošto ja pričam, a niko od vas nije rekao ni jednu reč. Da li se čujemo, Bobo? Čujemo se, pa evo. Pa ja bih sad teo samo da zahvalim Bobi, mislim da smo skoro nepuna dva sata pričali, izmenjali smo dosta mišljenja, on je mnogo pričao, mi smo pisali i zaista mislim da je ovo bilo... Slobodno ja Plodonosno je. Ako ima još neko pitanje, sigurno da možemo ali mislim da je ovo odličan bio sastanak i da smo odličnih dva sata vrlo korisnih proveli zajedno. Halo. Evo, pitanje. Nigde ne žurimo, Gajo. Da kažem, meni odgovara bez ikakvih problema i onako sam u karantinu, meni on predstavlja zadovoljstvo prvo, a te i obavez. Tako da, mislim, a sad koliko znam i pet je karantin. Kakav trening Paja sa Đuri, mislim, kakve su ove poruke, ne znam. Slušajte, nemojte, ovi moji saradnici da mi šalju ove poruke, neću da ih čitam. Recite. O čemu još mogu da pričam, šta je važno? Kad vam pričam ono, i kad je prvi deo sastanka bio, izgledalo je onako, pričamo o svemu i kažem dajem vam mnogo informacija. Ali verujte me, doći ćete u situaciju da imate igrače koje fizičke predispozicije su i takve, da će i sa mnogo manje informacija da odrade određene stvari. Ali zato imaćete i puno igrača koji su, da kažem, svoj uspeh i kvalitet, došli su do tog kvaliteta tako što su naradili puno stvari.
jedan od njih, igrač koji je bio i kapitan italijanske reprezentacije i ima toliko puno osvojenih, je Mirrelli. On je igrač koji bukvalno je samo tako može da parira, jer on nema visok skok, nije nešto visok, ali je izuzetno inteligentan. Tako da, ako ste vi kod takvog igrača ne pripremi, automatski, zvali su ga gospodin pitanje. On učava protivnika isto kao i vi kod kuće da bi se suprotstavio i da bi igrao dobro protiv njega. Znači, on bukvalno gleda neke detalje koje u pojedinim trenucima vama nisu ni pali na pamet, jer izgledaju kao nevažno. I u pojedinim trenucima je čak bilo malo neprijatno. Zato to se desilo jedan puta i nikad više. U smislu, moram da budem pripremljen za sva pitanja od igrača, jer prva stvar je da steknete poverenje od vaših igrača. A to je ono najteže. Zato što prvi put, kad ono što sam vam rekao na početku utakmice, pojedini dizači, mislim, i dizači vole da naprave neko iznenađenje. Pa ste vi rekli, ne znam, na prijemu dva ne diže u drugu liniju ili u drugu liniju ne otvara. Prvih pet poena protivnički dizač je to odradio. Znači, automatski, ako ste pažljivi, možda primetite kako vas srednjaka gleda, pa sad niste rekli da je ta situacija, da se to ne ide. Znači, na početku svakog sastanka im kažete, ok, to ako protiv to i to, mi u toj situaciji igramo jedan na jedan. I morate da budete isto tako spremni da određene stvari menjate u toku utakmice. Jer ne možete svo vreme da budete stalno u pravu, morate sa vašim statističarem ili na tu vašu neku intuiciju, što ste dobili informacije, kažem, sa klupe, da budete spremni i da promenite vašu taktiku, jer protivnik ne igra onako kako je. Postoji li idealan procenat raspodele lopti na jednici ili treba da funkcioniše? Pa ne postoji idealan raspodele lopti. Opet, neko iskustvo, Bata Tanasijević igra utakmicu i od 80 ili 90 lopti na utakmici on je smečao 64 lopte. Normalno, posle utakmice ne se dođe. Ne diže li uopšte, kad ja ne pucam i tako to. I vidite, pa to, pa šta pričaš? Onda on čeka, pa sad će ono, pa onda ti kaže, da li to nisu bile dobre lopte? I stvarno je tako bilo. Dečeko je igrao dobre lopte sa srednjacima i krajnjima kroz sredinu, ono, pipe penal, a teške lopte je Atanasijević pucao. Znači, ako vidimo, distribucija fenomenalna, ali ako uđem u detalj, igrač je nezadovoljan iz razloga što te lopte su bile stalno na dvojni i na trojni broj. Mislim da distribucija treba da zavisi od taktike. Isto kao što protivnik priprema taktiku, tako i mi pripremamo taktiku. Prva stvar je da koristimo slabosti protivničkog bloka, a drugo, u određenim trenucima da i taj dizač osjeti komu je najsigurniji igrač u igri i pitanje je, da li očekujete da će ekipa koju ste već pobedili pokušati da nešto promeni u sledećem meču, pa vi menjati sličnom taktikom ponovo da pobedite? Zanimljivo. Prva stvar, kada igrate, na primer, play-off i sad dobili ste protivnika pripremljenja, šta vi sad možete da radite? Da ponovo idete, da igračima ponovo pokazujete to što ste igrali, ne. Nego procente koje ste imali, a nije dodate
posljednje utakmice. Budete spremni da promenite taktiku. Ali sa druge strane, pobedili utakmicu i protivnik nije imao rešenje za igru. Treba da ga pobedite sa tim, a ne da tražite neko iznenađenje. On je taj koji treba da traži iznenađenje da bi vas pobedio. Znači, vi treba da nastavite. Imate dobar servis. Normalno da će prva stvar da čim ga odaljite od mreže, sva njegova onda ono prestaje, nego se vraća i posle vi slabiji mu je napadač visoke lopte, kao što smo rekli u ovom situaciji Boje, bit će to neki drugi Boje, onda se koncentrišamo na poziciju 4. U svakom mislim da vi treba da tražite da igrate tu svoju igru, a protivnik je taj koji da treba da traži. E ovako, koliko vremena u toku mikrociklusa posvećujete u igravanju dizača sa drugom postavom i koliko kopujete? Sad ovako, kad imam mogućnost, kada treniram ekipu, znači pokušavam da radim sa svim igračima. Što se bliži, normalno da kažem, po znacima navoda, sa storkom mi igra više prvi dizač. Ali u svakom slučaju, normalno je da zamenim dijagonal, vektora stavim u drugu ekipu da ima da kažem, da igra sa tim dizačem, da igra sa drugim dizačem, da isto tako primači kažem, igraju sa drugim dizačem. Pokušavam da napravim da balansiram, jer baš je to poenta, da svi budu važni na treningu, automatski ako bude samo ono, prva postava protiv druge, automatski, kažem, imate nezadovoljni igrače, naravno na visokom nivou, gde svi misle da su mnogo dobri i da su u stvari oni ti koji treba slučaju da kroz treninge trebate da kopi. Znamo da u svakoj ekipi, u principu, ovde u Srbiji, da kažem i u našem okruženju, je poenta ta da nemate 14 dobrih igrača. Znači, automatski, tu je 8-9 igrača koji su ti koji će da igru i njih kopirite, znate da će da igraju. Ovi drugi su ti koji stasavaju, pričaju na strani. Uvek postoji trenutak u toku nedelje gde ćete da stavite i četvrtog primača da igra sa prvim dizačem i u principu prvog dizača da stavite na drugu stranu. Tako da u ekipi koja je bitna koliko i gde se najviše iskustvo obraća pažnje i kome je najviše pomogla, jasno mi je oko reakcije igrača. Pa, kažem, gde je reakcija igrača? Po meni je ta analiza utakmice najvažnija kada vidiš iz pogleda igrača da je prava stvar, ne znam, da smo pročitali jednog dobrog igrača, da smo ga pročitali i da smo mi, jako je, na primjer, imao idealan prijem, otišli da napravimo dvojni u toj situaciji. Znači, taj neki sam pokret tvog igrača vidi, pa to je prava stvar. Na jednoj utakmici je bilo situacija, jer
starije igrače, to je onako malo teže sprovoditi ovaj način igre koji vam ja ono, pokušavam mislim, objasniti. Znači, na što to mislim? Mislim na ono pola odnost, ova igra jedan na jedan, ti moraš da odeš na drugu stranu. Imate puno igrača i tu dolazi do poverenja, ono što kažem. Kad on posle ne shvati da je ono što radite to pravo, jer je ta lopta otišla na tu stranu gde ste vi rekli, onda je mnogo lakše, da kažem, pravite taktiku. Ali, kažem, puno puta se desi da ti iskusni igrači vole da čitaju, vole da otuče se u gde će lopta da bude dignuta i onda, mislim, normalno ponekad i progledate kroz prste, ali ponekad dođe do reakcije i onda kad se završi utakmica ili bez obzira da li je dobijena ili izgubljena, mislim, dolazi reakcija sa moje strane i pravim sastanak jer ja neću, pored svih studiranja i pripremljeni igrač odluči u šta će da radi. Normalno, kažem opet, ako se desi jedan put ili dva put, nije problem, ali ako je to konstant, razmišljati drugačije situaciju, onda pokušate da objasnite lepim i normalno na ružnim načinom, pokušavate, ako ima nešto da se kaže kritikama koje pravite, a nikako da se to radi za vreme utakmice, jer on zna šta je odlučio, a zato ja i ostalih 13 igrača i ceo stručni za tu njegovu odluku i on do sukoba, da kažem, ono, pa bukvalno i interes. Mislio sam na igrače iz Turske i iz Rusije. Vidi, u principu imao sam, da kažem, tu sreću da sam radio u dobrim klubovima. Znači, i u Turskoj i u Rusiji. Tako je način već navik. Kažem, svuda je problem, svuda je po meni problem u početku da kažem, moje komunikacije, a to je ono pola mreže, jedan na jedan, situaciji napravi opciju. Jer bilo da li je to Italija, ili, dobro, Italija manje, Turska, Rusija, dolazi do toga, jer kao ako čitu na penal, neću da... ako ne skočiš na penal, a idemo statistički da 70 lopti ili čak, da kažemo 65 lopti diše penal. U čitanju, a on diše taj penal, nećeš da stigneš. Pa da, ali na jednoj strani je, ako je 65%, a na strani je 15% i je, ne znam, 18%, šta je važnije? Pa zaustaviti ovih 65%. A igrati jedan na jedan, tako da je to, mislim, ono što sam rekao, ranije logika neka. Ti zaustavi ovo gde je broj lopti 8 od 10, a ovu jednu ili 3, 7 od 10, a ovo drugo ćemo da probamo da odigramo odbranu, probamo da individualizujemo protivničke napadače. Ili u krajnjem slučaju nekada poena, a mi ćemo da od ovih 7 lopti možda odbranimo 5, ili ti pipneš 2 lopte, mi odbranimo 3 ili važno. Znači, procentalno gledano je mnogo bolje ovako nego ono da ću da stignem na jednu, na drugu stranu. Pa onda prijem neće biti idealan, u tom slučaju se čita, ide se jedna, druga strana, ali kažem, to su sad opet ono neki principu, kažem, uvek na nekoj vrstu borbe sa igračima u vezi ove taktike opcija
davanje odgovornosti četvorici ili srednjem blokeru. Znači, u tim situacijama je bilo teško dok im ne kupi, dok ih ne kupiš da kažem sa pravim informacijama. Da li nekad možda uradiš distribuciju svog dizača da vidiš šta protivnik ima u rukama i na šta možeš da obratiš pažnju? Pa da, pa normalno. Pa mislim, automatski vremena, posle određenog vremena dobijam informaciju o tome šta moj dizač diže, kad glave, kad mu dolazi lopta ispred sebe, kad mu dolazi lopta iz pet, u toj poziciji, normalno gledamo pozicije, u poziciji jedan, u poziciji ono, kažem, distribuciju koju radi. Ali opet, ovo pitanje koje si mi sad postavio, je opet diskutabilno, jer ja neću ništa da promenim u mom načinu igranja ako sa jedne strane ja znam da tamo imaju problem sa će moja distribucija i da će moja taktika da bude normalno, sve ide dobro, da idemo u tom pravcu, znači koristimo njihov slabiji blok svo vreme, ćemo da se baziramo na tome kod određenih lopti da moji najbolji lopte napadaju. Ali kažem, što se tiče neke taktike, to može da bude imati samo na papiru informaciju, a nećemo imati to smo uradili, tu vrstu distribucije smo radili jer smo igrali na slabe bloke ili na srednjaka koji čita igru, znači srednjaka, pa smo onda mnogo više igrali tajpa u toj situaciji, ali zato što će on prima na penal, znači ako se manji igrač skoči, manji srednjak skoči na penal, na idealan prijem, znači pajp je uvek slobodan, pomeren četiri, tamo između tri i četiri pomeren pajp, znači prvo zato što je niži srednjak, drugo zato što je nižak dizač pajp, znači automatski imamo bez bloka. Opet vraćamo na ono pitanje, pobedio si protivnika, da li on nešto da promeni? On tu u ovoj situaciji ne može ništa da promeni. Zato što je njegova ekipa da profitirama maksimalno koliko mogu, da napravim što više poena na tu vrstu, jer on nema mogućnost to da zaustavi. Tu sam. Hvala i imate trpljenja da me slušate. Bravo, pa kaj ja vidim i tebe. Pa eto, mogli bismo pomalo i da zaključujemo, ako Sad te ne čujem. E, da li me čuješ sada? Ne, a... Da, izgleda imaš problema sa zvukom. Ne, mikrofon je otvoren, ali kažem ja... Čujem. Tako da malo pre ispričala Mirjana, ništa nisam čuo. Ne očekujemo i osobi. Ti si pitao da li je to sve od pitanja. Hvala.
ako stvarno nemao, ja mislim, opet vam kažem, zadovoljstvo mi je veliko, možemo ovako da pričamo, ali na više pitanja, ništa da zaključimo ovaj sastanak i da vam opet kažemo, znači, u petak Terzić ima i tako iz Zlomije, koliko sam shvatio, nema te koji je od, u klubi 100. I ništa, budite opet ovde, da vam se zahvaljujem. Trudit ću se da budem još bolji u nekom uvodnom delu. Da se kad prođe ovo ružno vreme, da ćemo moći da se vidimo, da opet razgovaramo, da pokažemo te neke video zapise koji su mnogo i imaju, daju mnogo veće značenje ovom mom obrazlaganju do sada. Hvala još jednom. Evo, ja bih iskoristio priliku da se zahvalim Bobi, stvarno bio je sjajan i hvala svima vama na izdvojenom vremenu i vidimo se svi u petak. Imamo nažalost problema, ne čuje nas Boba, ali evo, mašemo. Ćao, pozdrav veliki. Ćao i hvala ti mnogo. Hvala i Milanu, normalno, hvala i jednom. I putice se zahvaljujemo, zaista. Čajemo sa radnji. Dođi ja još jednom, prijatno. To bi bilo to, hvala, prijatno, vidimo se u petak.